Kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče u suzama kad se gušim, kada srce tužijeći dozivam te oči sušim, čujem tvoje sve te riječi. Ej Allahu, pogledaj me, dno duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te ona voli. Thank you.
Vidio znaš? On je napravio, ali vi niste svi zato što ga pozvali, može da se dobro, ova tvoja da ne kaže Vekija da smo nešto ispustili. Sad ima tamo kujan i sve će ideje i informacije kako će da se odbije program do trećeg. Zato što četvrti idemo da bi ali sad ide kuk, ovako, ali sad ide kuk, pa sad ovo, sad ide kukla iza ula. Sad ide sudnika. Spratite se, neće. Evo ja, Fatima, salam ali. Fatima, kako se? بسم الله الرحمن الرحيم ربنا Allahu Akbar.